rekao mi je da je možda bolje da šutira Hulk zato što ima najjači šut u Brazilu i pogodio je moj drug. Bravo. Jako dobar penal. Ne znam da šutiram penale, ljudi moji. Retko kad ga dam. Ne znam baš da šutiram. Mora da vežba malo. Evo lopte. Fred! Ajmo Fred! Ajmo Fred, malo iz daljine! Fred! Fred, ljudi moji! Sjajna odbrana Harta, jako dobar golman je Hart. Mnogi golmani ovo možda i ne bi odbranili, pogledajte. Bilo je to felš. Išla je možda u gol. Mislim, 100% išlo u gol. Oskar, da li ovdje može pasti gol iz kornera? Ne može. Rooney. Da li može nešto Rooney ovdje uraditi? Još 2 minuta do kraja utakmice, ljudi moji. Bližimo se kraju. Evo prilike. Da li možemo još nešto uraditi za ovih 2 minuta? Ništa. Izgleda da ništa ne možemo uraditi za ova 2 minuta. Šut. Daniel Aleša je bio dobar. To je bilo to, ljudi moji. Pobedili smo sa 3-1. Penal Hulka, Paulinho, sjajan gol. Zbog tog gola i morate lajkovati ovaj video, subscribeujte i tako dalje. I Neymar isto gol je postigao dobar sa svojim driblingom. Evo ga Julio Cezar. Nije se nešto namučio baš danas. Engleska i nije imala baš neke šanse, ali dobro, šta da se radi. Više sreće drugi put. To je bilo to, ljudi moji. Vidimo se u sljedećem klipu. Lajkujte, subscribeujte, šerujte, komentarišite. Hvala na gledanju. Srpski gejmeri uvek za vas sve rade.